Moja gošća iz HL kluba je Ivana Milošević, PR. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli u HL klub i eto vas kod nas, a i eto nas kod vas. Da. Evo već nedelju dana traje ova akcija. Kako ste vi zadovoljni odazivom naših gledalaca? Mi smo jako zadovoljni, kao što smo i očekivali. Ljudi dobro reaguju, pozivaju nas i van vaše emisije, tako da zaista su svi zadovoljni. Šta će to danas naši najbrži gledalci moći da doručkuju iz vaše kuhinje? Pa za danas je naš kuvar Dragan pripremio pice, tako da 3 puta po 2 pice za vaše najbrže gledalce. HL klub osim ove dodjele doručka ima i druge aktivnosti. Šta nas to očekuje ovog vikenda? Ovog vikenda za ljubitelje elektronskog zvuka bit će priređene žurke i u petak i u subotu veče. U petak veče imamo žurku lokalnog, da kažem, karaktera, tako da će nastupiti DJ Cule i DJ Artem. Međutim, u subotu imamo veliku najavu, DJ Mladen Tomić, tako da je sad već unazad nedelju dana ogromno interesovanje za njega, tako da svi ljubitelji elektronskog zvuka vjerujem da će uživati petak i subotu i dobrodošli u HL klub. Da kažemo u koliko sati počinju žurke? U 22 sata počinju žurke, tako da svi su dobrodošli i mogu se informisati preko naše Facebook stranice i preko naših telefona. Osim toga, izvinjavam se, moram da pozovem ljude da dođu u HL klub i u toku dana, da se dobro zabave, da kuglaju, da igraju pikado, bilijar, znači HL klub ima sve vidove zabave, što preko dana, što u večernjim satima. Naša dobitnica Milica Ljumović, sad ćemo da pozvonimo na vrata. Dobro jutro, Milica Ljumović. Jeste. Vi ste, Milice, evo doručak za vas, televizija Vijesti i HL klub. Čestitamo vam. Recite mi, u pitanju je pizza, da li volite pizzu? Volim pizzu. Šta inače spremate za doručak? Pošto imam unučat, to je već najveće jelo za njih i oni stvarno vole pizzu. Pretpostavljam čim ste nas okrenuli jutros, čim ste naš prvi dobitnik da nas redovno pratite. Šta vam se možda najviše sviđa u okviru našeg jutarnjeg programa? Pa sve mi se sviđa i zato svako jutro gledam televiziju Vijesti. Da, biste li nešto posebno izdvojili ili možda imate neku kritiku za nas? Nemam. Sviđa mi se boje jutra i stvarno redovno pratim i to je to. Ne izdvajam ništa, sve pratim, pa tako da mi se sve sviđa.